Poštovani gledalci, u emisiji Biseri, ja sam Vanja Bulić, Stanka Sačić-Pejović, moj gost. Polako, pre nego što je najavljen da ispriča nekoliko stvari o njoj. Dakle, ona je bila vicešampion sveta u borilačkim veštinama. Nekoliko puta, druga, treća u Evropi, prvak Balkana, prvak države. Danas je trener, ima svoj klub. I kad se pojave žene u borilačkim veštinama, ja uvijek pomislim, da li koriste to na svojim muževima, sinovima, na prijateljima ili su mace? Dakle, prejedu stalno, a pritom su jako opasne. To ću nju da pitam. Izvoli, Stanka. Ovo, jesi ti maca koja prede ili si... ili si, dakle, neko koga se treba plašiti? Nisam agresivna uopšte. Ozbiljno? Ozbiljno, verujem. Kako radila si obezbeđenje? Obezbeđivala si Eriku Jones kada je bila ovde, ili tako? Nekada davno, da, pre 20. Pa ima 20 godina. Dobro. Ne, malo, možda malo manje, da. Pazi, ali to je posao opasan. A mi smo konsultovali malo pre, mislim, telefonom kad smo se čuli, 30 godina, tako je. Tako da imamo tri etape naše, znači prva decenija, druga decenija, treća decenija. Prva decenija... Imao troje dece. Tri etape poznanstva, da imamo o čemu da pričamo. Evo, izvoli. Hvala. Ovo Savčić mi je jako bitno u prezimu. Je li ti Čobi nešto bio? To je predivan čovjek. Jeste, bio mi je stric i ja često tako kad pevamo negde, zapevam i tu njegovu pesmu. O Lolo. O Lola. O Lola, o Lola. A kakav je bio on striko? Pa okej je bio. Mi smo se viđali, pravo da ti kažem, leti samo, pošto smo leti stalno porodično išli na Romaniju, tamo odatle mi je poreklom otac i ta, da kažem, muška linija po tatinoj strani. I tamo smo se pretežno viđali. Skupljali smo seno zajedno, svakog leta. Jesi ga učila malo? Ne. Pitala sam ga da budem pevačica, on je rekao beznadežan slučaj. Ja ni dan danas nisam odustala od te ideje, tako da. A gde si ti rođena, Stanka? Rođena sam spletnom okolnosti u Ljubljani. Tata je bilo vojne lice, pa smo onda morali naći da živimo. Znači, bila si jugoslovenska beba? Ja sam, da, živela sam u svim sada državama, a tada je još uvijek jednoj državi više republika. Živjela sam u Sloveniji 10 godina, u Tuzli godinu dana, u Kraljevu 3 godine i 88 godine smo došli u Beogradi. Tako, znači, zato nemam prijatelji iz detinjstva, kao što mi moja deca. Tvoje deca, da. Da. A je li ti to nedostaje u životu? Pa, znaš šta, sa tempom i načinom života koji vodim ne nedostaje mi jer ne bi imala vremena. Evo, nikad nisam otišla, posle srednje škole, nikad nisam otišla na taj skup generacije jer uvek sam imala, da kažem, neke druge stvari koje su u tom trenutku bile bitnije. Ne, da, nego ti si to... još odbrao, ti si generalni sekretar sportskog društva, Radnički, imaš svoj klub, dobro. Pa, konstantno mi je živo stalo u nekoj, da kažem, mašini. Uopšte ne znam kako upadnem u tu mašinu, ali eto, u mašini sam. Gde se treniraju nešto? Deca, sin i čerka da, oni su na kickboksu, ova druga čerka samo pomalo rekreativno za sebe, ali... Dobro, pošto imam blizance, ti imaš blizance. Kako si se izborila s njima? Deca su ti sjajna, da ti kažem. Stvarno su ti sjajna. Dobro, hvala. Znači, ja ih znam zato što su vezani za Radnički kao i ti. Baš su ti sjajna. Mislim, to je veći ti sukob između njih. Da li je to nešto, ne znam, totalno su različite. Bliznakinje, da. One su skroz različite. Jedna je onako fans. Imaju jednu zajedničku crtu, doduše, svi zajedno. Voze motore. Eto, to je jedino zajedničko, familijarno. Da su sva deca motorizmane. Znači, opasnost je moje zanimanje. To su naučili od tebe. Pa ne davim, znaš, držim ih na uzdu koliko mogu. Je li moguće to? Pa vidi, koliko bude mogla, držat ću. Kad ne bude mogla, ne... Iskreno, jesi li ikad upotrebila prema deci veštinu po kojoj si bila poznata u svetu? Iskreno ti kažem nešto. Naši stari su govorili i batina iz raja zašla. Znaš, tako da... Ali ne ova baš ta... Pa ne, uvek idem... Ne, naravno da nisam tukla. Dobro, jesi češće bila u gardu? Ali ne, dobijali su paske. Znači, zašto su dobijali paske? Dobijali su za histeriju, za laži i za tako to... Laži, stvarno. Da, onda za te neke stvari to nisam dozvoljavala i ono što je meni bilo bitno, znači nije mi bitna škola kao škola u smislu da budu odlični džaci, da imaju sve petice, ne, rekla sam samo, mislim, zato što videla sam da je sistem školstva kakav već jeste bio u to vreme, pritom sam ja sa školom stalno bila u nekim, da kažem, ne baš dobri odnosi, na pričam u osnovnoj školi. Tako da mi je bilo bitno samo da završe školu, nebitno koji uspeh imaju. Isto to mi je bitno i sa srednjom i sa fakultetima. Dobro, a ti si difova, ali da budu normalni u glavi. Eto, ja sam akcenat bacila na to da budu normalni u glavi, da nemaju poroke, alkohol, droga, to mi je nekako... Nije se to lako boriti u to vreme kad su nam deca odrastali. Pa jest, baš kraj 90-ih i početak 2000-ih na ovamo.
Ali to je uvek aktualno, Vanja. To je uvek aktualno i to je... Pošto je, ti si završao DEF, ili tako? Jesam. I nastavila si isto da se školiš, ili tako? Na sve studije imam, da. Je to potrebno sportistima ili... Pa znaš da si misle, bila si vre, vi ste šampion sveta, prvak Evrope, čekaj, pa zar ti nemaš para? Evo, pre 20 godina, znači zove mene, nebitno, dobijem telefonski poziv i tad sam otvorila te klub i kaže ona, samo da ti kažem, ne može da održi niko klub ko nije završio fakultet ili nešto slično. Ja kažem, pa ja imam fakultet. Ti imaš fakultet. E, zbog tih stvari mislim da je jako bitno. Nebitno da li će raditi u toj struci ili neće. Ali zbog njih samih mislim da treba budu fakultetski obrazovani, zaista. Znači, to tako usmerava i svu decu, znači svoju, tuđu, ko sa kim god pričam. Reci, kako je devojčice odrastaju u porodici vojnog lica? Uf, katastrofa. Znači, ne znam šta biti. Je to na trubu? Vidi šta je. Godinama onako sam upoznavala dosta dece vojnih lica i mogu ti reći da se stvarno razlikuju od obične. Prepoznajemo se među sebe. Da, ja sam dete vojnog lica, tako što se prepoznao. Prepoznajemo se zato što je kod nas uvijek... Oni su tu nekako vojsko prebacivali u kuću. Znači, jedan ustaje, drugi namešta krevet, ovaj usisava. Znači, stalo je mora taj redas. E, iz tog razloga sam ja negde možda tu sam pogrešila sa mojom decom, jer sam sve to preuzela na sebe. I kao da ih zaštitiš, jel? Da ih zaštitim od tih nekih stvari, što je možda bila malo greška. Malo mnogo. Malo mnogo, da. Tako da taj vojni sistem možda i nije toliko loš, da ti kažem. Nije loš, jer te uštruji za neke stvari u životu da budeš kako treba. Dobro, a kada si počela da razmišljaš o tome? U stvari, kada si uletala u borilačke veštine? Jako rano, sa 7 godina. Sa 7 godina već? Tata, vojno lice, morali smo da ispunimo zadatak. Ste on se odvrano? Da. Krenula sam sa karate, on stigla do crnog pojasa, sa karatea upravo u radničkom. Sam dobila crni pojas. Znači, imaš crni pojas karate? Imam. I to sam položila 1988. godine kod Zorana Vukajlovića. Tad je dolazio Japanac, jedan mislim se zvao Hatakaši Nishiyama, a znači nemoj da me sad držiš za reč, ali mislim da je bio on. Kod njega sam položila za crni pojas. E onda sam spletom opet okolnosti zbog Zorana Vukajlovića i otišla iz tog radničkog na kickboks. Paralelno sa kickboksom dolazila sam na treningi u radnički kod sada već pokojnog legendarnog Miroslava Čitakovića Čikačire. Tako da sam ja eto za radnički vezana, verovo ili ne, od 88. a ti mnogo ranije. Znači, moliću te da ispričaš tu priču jer ja je nisam znala. Da. Vezano za odbojku i za sve to. Da, prava šteta ove radnički, koliko sad proslavlja? 102? Napunili smo 103 godine, sljedeće godine 104. Dobro, i evo sad. I povodom toga sam ti donala monografiju. Monografiju, aha. Da, monografija. Naš prvi vek. Naš prvi vek. Dočekat ćemo, zahvaljujući, pričat ćemo i o tome nekim ljudima. I drugi, i treći, i četvrti. I naša imena će biti tu negdje. Pošto si generalni sekretar radničkog sporta. Tamo se pravi sve šta se pravi. Biće fantastičan sportski centar. Ja sam igrao odbojku u Radničku. 76. su ukinuta muška ekipa. Od tada nema muške ekipe u Radničku. Mislim da bi pravi trenutak bio sada na 50-godišnjicu. Vidi, vrlo se slažem sa tom. Nama odbojka ima mnogo članova. Mislim da ih imaju oko 400-500 čak. A imate devojčice? Imamo devojčice. Samo devojke imamo. I ta tvoja ideja je vrlo dobra. Evo, imam sinove trenere, neka tu nešto urade, majke. I ja bih voljela da imam. A inače, u programu nam je razvoj sportskog društva radnički i prijem, da kažem, ajde, proširenje porodice radničkog. Tako da mi već u zadnjih 5 godina imamo više kluba nego što imamo. Mora se reći da imate i pomoć države. Jeste. I to bez toga moram da kažem i ja da ne bi uspeli. Ali moram da naglasim još jednu stvar, da, evo ovako, borba za radnički nije bilo uzaludna, to je 1:1. Znači, bilo je klimavo da ćemo opstati, nećemo opstati, bit ćemo ili nećemo biti. Svašta se dešavalo, da kažem, u proteklih 10-12 godina, koliko sam ja tu, u stvari i više. I ovo što se danas dešava izgradnja novog sportskog centra, mi smo to čekali, verovali ne, 20 godina. 20 godina se priča o tome kako će se tu na jednog dana izgraditi sportski centar. I smenjivali su se vlasti, dolazili su ovi, oni obilazili. Gledali, ali od toga nije bilo ništa do 2018. godine, kada je delegacija Sportskog društva Radnički primljena kod predsjednika Aleksandra Vučića, ali ni to nije bilo, evo, sad je magični štapić i sve smo završili. Znači, od 2018. bilo je potrebno 5 godina
5 godina vanje. To je papirologija, mogu znam. Papirologija. Dobro, znaš šta? Imali smo ozbiljne. Da ste zvezda, možda bi to brže išlo. Pa ne bi, imali smo ozbiljne instrukcije. Stvarno smo imali ozbiljne instrukcije. I evo, ja moram da se zahvalim ovom malom timu ljudi koji ne voli da se eksponira, ali su, prvo što su održali sportsko društvo Radnički u životu, jer da njih nije bilo, oni su nekako uvek u senci onako, da njih nije bilo, ne bi dočekali. Duda ne bi zašto imao da se založi kod predsednika, da je to propalo, da kažem, u tom periodu kada je Duda bio u Grčkoj, kada nije bio to. O Dudi Ivkoviću govorimo. Jeste, Dušanu Dudi Ivkoviću, koji je definitivno svojim likom i delom i svojim autoritetom i najzaslužniji što ćemo mi imati tu halu. Dobro, završili smo Radničkom. U stvari, to je malo ovoliko. Ja bi cijelu emisiju samo o Radničkom pričala. Dobro. Kako si uletela baš u ovo što te proslavilo? Pa u kickboks sam otišla, 92. godine sam počela treniram u Crvenoj zvezdi i bila sam prva žena koja je među prvim ženama koja se pojavila tu. I odmah sam nekako ušla u reprezentaciju, odmah sam počela da ostvarujem rezultate. I moram da pomenem moju drugaricu Draganu Indjatić, koji spletom okolnosti nisam videla 20 godina, ona sad živi u Crnoj Gori, obnovili smo, da kažem, viđenje pre godine i po dve. Tako da je ona je bila u kickboksu Zemun, ja sam bila u Crvenoj zvezdi. I nekako su u to vreme bili atraktivni ti ženski mečevi, da kažem. Jeste čupale kosu jedna drugo ili ne možete zbog rukavice? Ne, mi smo imali ozbiljne fajtove, smo bilo pogotovo što ona dosta više od mene i krupnija, tako da je skor 2-1 za mene za sad. Neće se najočiti zbog toga. Pa dobro, kad je to rezultat, šta da radi. Ali kažem, interesuje me, kako to žena uđe u nešto, treba prima udorce i da daje udorce? Mi vas smatramo, dobro kad ste najavili, rekao se da si ti maca koja prede ili si... Karakter. Karakter? Ja mislim da je karakter, da. Jer to, vidi, meni je u tom periodu to zaista prijelo. Ja sad kickboks ne treniram zadnjih 10 godina uopšte. A koje si povrede imala, recimo? Pa dva put sam operisala prednji ukršteni ligament. Operisala sam meniskus. Što, od udara sa nogom? Pa nije, dosta kolena stradaju u kickboksu. Aha, dobro. Ali opet da kažem, znači ja borilačke sportove volim i svima ih preporučujem kao rekreativne. Zašto? Protivnik sam, recimo, profi sportova, svih. I sad će i to da mi neko zameri, zašto ja sa ove pozicije pričam tako kako pričam. Zato što meni je čerka, recimo, prošle godine bila u reprezentaciji. Zato što su neminovne povrede, zato što su neminovne neka vrsta, ajde da kažem, žrtve. Znači, profesionalni sportista nema život kao što imaju normalni ljudi. Ja sam na neki način to prošla, zato je moje viđenje stvari tako. Što ne znači da ljudi ne treba se baviti profesionalnim sportom. Ali, kažem, moje viđenje stvari je... Zašto si bila se uskraćena zbog toga? Pa vidi ovako, ajmo da krenemo od ovih povreda, onda da krenemo od odnosa nekih ljudi iz nekih uprava prema sportistima. Znači, taj neki sistem nije funkcionisao po meni i danas imamo u nekim savezima slične situacije da savezi, u stvari, da, ajde da se obratim savezima. Savezi granski i nacionalni moraju da shvate da oni postoje zbog klubova, a ne klubovi zbog, a ne obrnuto. I to je negde malo, da kažem, okrenuta radima i nekako se više forciraju ljudi, znači tebi je tata Vanja Bulić, aha, ajde, stavit ćemo te u prvi tim da igraš. Razumeš, znači, a ne gleda se neki talenat koji je sa strane. Tata će možda donese neku paru. Pa doneće neku paru, malo će nas promoviša na televiziji, tako da savršen si i za roditelja i za svoje dete. Zato sam igurno u odbojku gde nema paru. Dobro, e sad, kako su krenuti prvi uspesi? Šta se dozvije? Su da tapšali po ramenu? Imaš nacionalnu penziju? Ništa. Nemaš nacionalnu penziju? A bila si vice šampion sveta i prvak Evrope? Pa zato što nismo u toj kategoriji sporta koji prima nacionalne penzije. Bila sam 7 puta prvog države, prvog Balkana, vice šampion sveta, prvak Evrope, 2 puta treća u svetu, ne znam ja, proglašena za najbolju kickbokser decenije. Ali ne, sami nisi mi odgovorila, kako je tokle primati udarce? Pa meni je bilo u smislu... Jesi imala povreda na glavi? Nikad. Kako bre? Ne. Udarci nogom u glavu? Sad ću ti kažem, jedine batine koje sam dobila sam od Ruskinje koja je bila 27 kg teža od mene. To sam već pričala nekoliko puta, ali zato što sam zapamtila te batine jer su stvarno bile batine. 3 dana sam držala glavu na ramene. Pa cijela ta pozicija, hoćeš da radiš u apsolutnu kategoriju, ajde radiš u apsolutnu kategoriju.
računam 2-3 kilograma, 2-3 kilograma razlike. Kad ono sa nulu? 27 kilograma. Znači, kao ruski pokretni tenk da me zgazio. Ti ne možeš da shvatiš kakva je to borba bila. I izgubila sam 2-1, nisam izgubila 3-0. A šta nisi 3-0? Ne, izgubila sam 2-1. A jesi je bar namučila? Jesam, namučila sam i dobila sam dobre batine, ali dobro, i to je život. Dobro, a sad interesujem dakle udariti nekoga. Je to u sportu drugačiji odnos ili udariti ovako? Ja imam problem, dok ne primim udarac, nikad nisam vraćala. To su mi stalno zamjerali treneri u uglu, da kreni prvo, udari prva. A ja to recimo nisam mogla. A zašto? To psihički otkup? Psihički je to, mislim da je psiha u pitanju. Nego kad primim udarac, evo onda da maksimum od sebe i ne štedim uopšte. Ali dok ne primim, onda mi sve nešto žao. Što znači ne štedi to? Jel umeš da se zaustaviš kad ti sudija kaže stop ili nastavljaš? Naravno se zaustaviš kad sudija kaže stop. Sudija je jedini merodavan u ringu u tom trenutku. Ali ne stajem dok mogu da idem. A jesi nekad radila ili samo sparing sa muškarcima? Uvek sam samo sparing radila sa muškarcima, nikad nisam radila sa ženama. Jesi volila da ih tabaš ako je slavio? Ne, tu sam dobijala batine. Ako te batine ruču, to su legalne batine u ringu. A reci mi, jesi zube uspjela sačuvaš u sportu? Jesam, sačuvala sam ih sve, sačuvala sam nos. Znači, kolena su mi otišla, ali dobro, kolena su otišla još u kickboksu, a drugo mi je otišlo na ovom drugom sportu koji se bavim sad. Priskakala sam neku prepreku, pa sam doskočila nezgodno, pa mi je pukao ligament. A koji je to drugi sport? IPSC. Šta je to? To je taktičko pucanje, koje je sad u ovom trenutku niže nešto promotivno, ali to je sport kao i svaki drugi. A šta to znači? Pa to znači da nismo nešto bili sad u milosti od kad se desila nesreća koja se desila. I to jeste, mislim, tragedija za naš narod, ali opet IPSC sportisti su sportisti kao i svaki drugi. To što koriste umjesto reketa, pištolj sa bojom municijom, znači to je što veći broj pogodaka za što manje vreme, usput da smisliš taktiku. Sad sam bila i na Evropskom prvenstvu i organizacija je bila savršena. Što rade naši sportisti? Devojke su uzele treće mjesto ekipno, muškarci su uzeli drugo mjesto ekipno. Tu su mlade Nade, Aleksa Popović i Milica Vujičić koji su stvarno onako... A vidiš što rade naši strelci ovamo, inače ovo je drugo, uopšte to su nevjerojatno, gde god odu donose... Pa mi smo sportska nacija naša, realno smo sportska nacija, tako da treba negovati to i evo ovom prilikom, mislim što da kažem, ne mogu da kažem ništa, postoje ljudi koji su kompetentni da pričaju. Ti si u jednom periodu svog života živela od svoje veštine, tako? Tako je. I u privatnom. E, kako se to pređe na to? Dakle, radila si, kako se to kaže, obezbeđenje, jel? Tako je. To je bilo popularno tih 90-ih. Kao što sam bila prva žena u, da kažem, ajde u kickboksu, to je nekako povuklo i te neke poslove koji su bili karakteristični, ajde da kažem, za taj svoj društvo. A šta to podrazumeva? Šta mora se čovjek da zna da bi radio? Ti si čak bila jedno šef obezbeđenja, tako? Jesam. Kod Arkana, tako? Jesam. Šta se to podrazumeva? Šta se treba da znaš i šta se radi neko koji je u obezbeđenju? Pa vidi ovako, prvo nije svima prijalo što je splet okolnosti da je on mene postavio na to mesto da radim to što sam radila. Ali moram da ti kažem da muškarcima nije baš prijalo svima da im žena bude šef obezbeđenja. A s druge strane, ajde, imala sam njega, pa sam na neki način... A šta je prevagnulo kod njega to da izabere tebe, a ne nekog muškarca? Postala sam prvak Evrope u kickboksu. I onda je hteo baš... On je bio i predsjednik kickboks saveza? On je bio predsjednik kickboks saveza Srbije u to vreme i nije bilo finansiranje od strane raznih sportskih institucija kao što je sada, nego je najveći deo para u stvari on davao na sport i na kickboks. Tako je. Znači, mi smo imali te prostorije u Crvenoj zvezdi. Dosta stvari nam je završavao on i vezano za putovanje. Boris Opelević pokojni je bio kum sa njim. Tako da je baš dosta stvari on sam finansirao. I onda, naravno, kad finansirate neko, on je pratio me na tim nekim mečevima i onda je jednostavno htio da... Znam li to podrazumeva neke druge stvari, ne samo veštinu, da bude neko šef ovim ostalima? Šta podrazumeva? Pa podrazumeva organizaciono, znači treba biti šef. To sam radila. A kako on to shvati da i to imaš, a ne samo borbenost? I to, verujem, da ne znam.
Ne znam kako je shvatio. Uglavnom rekao, ti si mi zadužena za to, hoću da mi radiš to, to, to i to. Ja sam sprovodila sve onako kako mi je rekao u dogovoru sa njim. Bilo je negodovanje, naravno, pojedinih ljudi, ne svih. Ali evo, znači, taj posao sam radila, puf. Pa to je tih 90-ih kad smo i snimili tu našu jednu od prvih emisija Crnih bisera. Dobro, u kakvoj se situacija dolazila? Zbog toga to on je opasan čovjek, bio na meti mnogih. Jeste. I ja sam, koliko god je bio na meti, imao je autoritet i ljudi su se prema njemu odnosili sa strahopoštovanjem. Imali su onako... Dobro, strahopoštovanje njegove ljudi. Jeste. Ali oni koji protivili njega, toga i koštalo na kraju života, ili tako? Jeste. Ali ja sam se na neki način... Pa nisam osjećala, da kažem, neku vrstu, da kažem, ja lično nisam osjećala neku vrstu opasnosti, ali sam imala dosta jednu vrstu, ajde da kažem, paranoje. Znači, dan danas, ne, ali u kom smislu? Evo, sednemo u kafić, ja uvek volim da sednem nekako u čošku da imam pregled svih ljudi ispred sebe. Znači, ne volim da mi neko bude iza leđa, da mi diše za vrat. Znači, to su neke stvari koje su mi eto možda ostale iz tog perioda. Šta si onda su uvijek u strahu? Da li neko... Pa nisam u strahu, nego to je, ajde da kažem, neka vrsta opreza. Neka vrsta opreza, uvijek gledaš koliko gde ima ljudi, koja je potencijalna opasnost, muško, žensko. Najveća opasnost je ti, stvari, nisu ti oni kao napucani, isvetovirani, znaš šta ne, nego oni fini sa, kao ti, tako za naočarima. Ove neće ništa ispod mire, sto đavola vire. Veruj mi, znači ti... Što su... Ti su najneopasniji. Jel? A ovi što čute, da, ti od njih se treba čuvati. A jesi imala nešto što si doživjela? Imala sam ne znam koliko situacija, zaista. Ali nekako sam sve potisnula da mene ljudi oko mene podsjećaju na neke situacije koje si imala, a veruj me da se ne sjećam. Znači, tako je bila neka situacija. Išli smo, Obilić igrao protiv Real Madrida. Igrao je Ligu šampiona, pa smo išli u Madrid, čini mi se, i u Minhen. U Minhenu se to desilo i taj moment sam recimo zaboravila, kuma me moja posjetila. Ispred apartmana Cecilinog došlo je dosta onih zabrđenih žena i počele su da lupaju na vrate. I sad ti kažem ono što je meni kuma ispričala, što sam ja njoj ispričala tad kad se to dešavalo, jer se ja toga ne sjećam. One su došle da obija senseci, kako ona ne može da bude predsjednik fudbalskog kluba, jer to jedna žena ne može da radi. I ja sam taj problem rešila, ne pitaj me kako, jer se ne sećam. A čekaj, si morala potrebiš silu ili? Vjerovatno nisam, jer bi ostala tamo, pretpostavljam. A kako se ona osjećala, Ceca, zbog toga? Pa nije, ona se osjećala bezbedno uvek. Nije ona imala neku, da kažem, osjećaj nesigurnosti i opasnosti. Nikad, nigde. Dobro, kako ti je sino vreme bila zadužena apsolutno u obezbeđenju vezano za porodicu, dakle za Cecu i decu. E sad, kako to izgleda? Jedna stvar je kad to radiš samo čuvajući Arkana, tako on ipak mučko pa se i sam čuva. Da. A ovamo imaš ženu i decu. Angažovan si 24 sata, znači nemaš privatan život. Nemaš vremena za društvo, nemaš vremena za svoje neke aktivnosti koje bi... A šta to znači da je 4 sata? I živiš tamo? Živjela sam tamo sa njima 2,5 godine, da. Živjeli smo u kući i kao opet da ti ponovim, nisam imala privatan život uopšte. I onda sam shvatila u jednom trenutku da mi je to previše i da hoću da završim fakultet, da hoću da imam nešto svoje, da hoću da imam svoje. Znači ja ono što dan danas ponavljam, sloboda nema cenu. Sloboda misli, govora, kretanja i svega ostalog. Dobro, a je li mogla da se odrekneš, što si bila dobro plaćena? Jesam. Bila sam 1000 puta bolje plaćena od mog oca. Znači, 1000 puta mi je bila veća plata od njegove, koji je kapetan prve klase. Tako da u to vreme je... Šta ti je govorio tata? Tata? A reci mi, kako je to čuvati decu, stvarno? Deca ne shvataju da su čuvana? Ne. Ne, deta, ne foto, ja sam za velika i dan danas vezana, stvarno jesam. I imam kontakt sa njim i dan danas i uvožavam ga. On je meni, stvarno mi je kao prvo dete. Jer ga znam od momenta kad je izašao iz stomaka pa sve ovo dalje. Mi je nekako, na vezi smo, ne prođe da kažem. Jesi ga ti to uputila u taj sport kojim smo sada bavili, ne? Da, on je sa mnom stalno išao na treninge, kickboksa. I onda kad je malo stasao, dolazio je u krstaš.
E onda se desila jedna situacija gde se on prijavio za takmičenje. Saznao je on to kasnije, pa zato mogu da pričam sad. Dobro. Pa me je zvala ceca, kaže, nemoj molim te da ga pustiš na takmičenje, da se takmiči. Mislim, imao 15-16 godina. Ja kažem, zvijezda, bolje se takmiči, reko sada u kickboksu, ima zaštitu kasigu, štitnike i sve ostalo, nego da ti ode na neki gori sport, deče, ne, samo ti molim te, nemoj da mu dozvoliš. I to je bio moment kada je on napustio klub i otišao. Naljutio se, da. Otišao je prvo na MMA, pa sa MMA je otišao u boks i evo tu sad gradi svoju karijeru. I odličan, i nisu mu kupljeni meče, i mnogo me nerviraju te priče koje idu oko njega. Znam da trenira svaki dan, trenira i u treningu je, i kogod misli da je jači od njega, nek me zove, napravit ću mu sparing. Ozbiljno. A reci mi, devojčica, ćera Anastasija, kako si s njom? E, sa njom se baš dugo nisam čula. Nju nisam, pravo da ti kažem, videla sam je pre nekoliko godina u Zološkom vrtu. Prišla mi je devojka i ja gledam, nisam je prepoznala. Znaš, jer ja njih pamtim kao malu. A da, kao devojčica, jel si morala da imaš neko iz obezbeđenja, poseban odnos kad čuvaš devojčicu, a poseban... Nisam, ja sam sa Veljkom bila pretežna. Aha. Da, sa Veljkom. Mislim, čitao sam ovaj da su tri muškarca, da si ovako si ih rangirala, koji su ti bili značajni u životu i da su ti odnos prema tebi i ono što si mogla da naučiš njih. Da su to, dakle, Vuk Bojović, Čitaković i Arkan, je li tako? Jeste. Evo, Arkanu smo pričali, otprilike, dakle, koliko te cenio kao sportistu, pa te čak uvukuju u svoj privatni život. E sad me interesuje, Čitaković, njega si pomenula. Ja ne znam da li ljudi, ova nova generacija malo zna... O Miroslavu Čitakoviću. O Miroslavu Čitakoviću, zvanom Čita ili Čirac. Čika Čira. To je čovek koji, evo, ja ću samo nekoliko reći. On je čovek koji je veliki broj mangupa natjerao da se bave sportom. Možda ne kao aktivni sportisti, ali ih je izvukao sa ulice, je li tako? Tako je. A mnoge i momke sa ulice naučio da se bore, a da se možda ne bi borili da nisu bili s njim. I to je tačno. Je li tako? Tačno. Ja se sećam, izbije tuča od Doma omladine, Ćira razdvoji, pošto je radio obezbeđenje, i odvede ih u frizersku školu, preko puta bila frizerska, i u dvorištu je tuča kao fair, kako oni kažu. Sećam se, jedan momak udario drugo, odmah ga je udario, i on ga sačeka, gospodin Ćira se prodi i kaže, izdržali ste 14 sekundi, govorimo vi, je li tako? Jel si tebi obraćao se vi? Svima se obraćao se vi, bez izuzetka. Inače, čovjek je doktor nauka, pravnih nauka. Zašto nije toliko u sportu ostao? Nije teo ili... Ne znam što se desilo sa njim. On je bio... Odličan rvač. Odličan rvač i zaista mi je enigma šta se desilo da on je nastavio da se takmiči, jer je bio jedan od najboljih rvača na našim prostorima i, da kažem, i u Radničkom, pored ostalih koji su bili tu. U jednom trenutku on je samo prestao da se takmiči, otvorio je, da kažem, ajde tu grupu na otvorenim terenima Sportsko društvo Radnički i tu je bio do 2000. godine. 2000. godine je podignuta ta montažno-demontažna sala Radničko i on je odatle otišao na Savu između dva mosta. Tu je držao treninge do 2018. je čini mi se preminuo i 2017. u februaru mesecu, ali se mi evo i dan danas okupljamo, svake godine se okupimo na Savi i veruj mi dođe između 50 i 100 ljudi dođe na pomoć. Koji su prošli njegove? Uradimo 30-ak čučnjeva, 30-ak čučan skokova, okupimo se, vidimo se, zapalimo sveće. A reci mi, jel uzmeti one maljeve i udarate po gumama od traktorske? Da. To nije neko antisportski ovaj... Pa šta? Kako antisportski? Pa nekako mi to mi je čuno, sam si nekim maljem, gledao sam neke slike ovoga Kristijana Golubovića, onoliki čovjek udara čekićem po... Vidi, ti trenizi se, Kristijana si gledao. Da. Pa evo, mangupi sa Save... Zato što on to pusti, znaš. Da, znam da su pustili, a oni su hteli, pošto on donao kao tu gumu, hteli su donesti onu malu gumu za ruku. Pošto je vezao lancem tu gumu, šta je bilo, i onda je bilo daj da skinemo tu gumu i da donesemo onu za ruke, pa da nju vežemo lancem, da kažemo Kristijanova guma. Dobro. A ne, pa šta stvarno može to da ti donese? Šta? To sam vidio i nekog našeg ministra Stefanovića, negde je vežbao, isto kao udara s nekim... A, on je vežbao u crossfitu kod Sretena, da. A šta je to? Pa to je isto snaga, pretežno snaga, tegovi za snagu. Ti si bila i u obezbeđenju Elke John kada je bilo u Beogradu. Jesam, jesam. Dakle, čuva nas visateljica strah od letenja ili letenja? Od letenja. Moja mana u životu je što ja ne znam poznati ljude, znaš, i nikad ne znam ko je, da kažem... Nisi znala da je svetska spisateljica? Nisam znala i uopšte nisam imala predstavu, videla sam,
ajde, ne budem bezobrazna, dolazi neka baba, treba da je čuo. A ko te angažovao? Tanja Petrović. A, Tanja Petrović. Naša isto bivša prvakinja u karateu. Ona je prvakinja sveta. Jeste, prvakinja sveta i odličan sportista i odličan karatista. Ona je dovela i zvala me, ajde, hoće da čuvaš i ajde. Međutim, tih problema, tih sedam dana. Pa to me interesuje, to si imala više problema nego si čuvala ove. Da. Šta si sve doživljavala? Pa recimo, na nekoliko lokacije je bilo zakazano potpisivanje njene knjige. I navala tih njenih obožavatelja je bila katastrofa. Znači, oni su žene čitaju, da. Žene, da, strah od letenja. Poklonio mi je celu kolekciju svojih knjiga. Još ih nisam pročitala, kad mi se da imam malo vremena pa da ih pročitam jer su na engleskom jeziku pa mi treba malo veća koncentracija. Sa posvetom sve. Bukvalno sam morala da preskačem preko stolova i da sklanjam ljude sa nje. Bukvalno, znači na svim mestima. I recimo kad smo prolazili knez Mihajlovom, to sa svih strana, Erika Jong, Erika Jong, Erika Jong. Tako da, jeste, imala sam više posla sa njom nego godinama. Pa šta je, su vrištala? Kao na koncertu Beatlesa? Ne, da je pipnu, da potpiše, da se uslika, svašta. A kakva je ona bila? Ona je skroz okej lik, znači... Malo više pije za moj ukus. Ali za njen ne. Ali za njen ne, da. Ali je okej. Prizemno je. Muž je bio advokat. Da, pa imam biser sa Kenom i sa Kenetom. Dobro. U to vreme sam imala neke emisije kod Keneta na Spektrumu. Dobro. I poklopilo se nekako da su došli Ken i Erika Jong. Ken joj se zove muž. I mene zove, pošto sam bila aktuelna i luda od tih njihovih događaja, zove me Kenem. I kaže, ej, čao Stanka, Ken je ovde. Ja kao, ej, hi Ken, yes, I can't hear you. Da ti si mislila njen muž? Ne, ja sam mislila njen muž, da, uopšte nisam skontila da je to ovaj. I razmišljam u sekunde, rekao, Bože, kad je ovaj progovorio srpski pre, samo što je došao, razve. Kaže, i sad tajas preko telefona, kaže, Stanka Ken, ono, yes, yes, I can hear you. I on ga, i onda skontan Spektrum televizija, tamo, vamo, nije taj što si mislila da jeste i tako. A šta je pila, kad si mi već rekla, interesuje me naša neka? A viski samo? Nije tela da proba ove naše šljivovice? Mislim da ne. A nije tela tebe da... I vino. Vino? Nije me tela, ne. Vino je pila i crno i belo. Eto to. Dobro, sad si pomenula, ajde, uradi su Ćiru Arkana, interesuje me sad Vuk Bojović. Vuk je neko koji je obeležio Zološki vrt. Obeležio Beograd Zološkim vrtom, ili tako? Pa jeste i obeležio, da ti kažem, obeležio život moje desije, jer su oni, bukvalno jer smo živjeli u blizini Zološkog vrta i Kalemegdana, do pre neki dan smo se preselili. Bukvalno je obeležio živote moje desije. Znači, nama je Zološki vrt bio kao druga kuća. To je bilo vreme gde smo mi u stvari mogli, imali smo pristup svim životinjama. Tako da, on je neko... Meni Zološki vrt posle njega, moram da kažem, nije isti. A lepi je dalje, ali tako? Lep je Zološki vrt, nemam tu, da kažem, tu neku zamjerku, nego meni, lično kao meni, nije isti taj osjećaj. Da, on je davao malo onako dušu, mora se reći sam. Pa imao je mnogo više životinja nego što ih ima sad. Mislim da je sad ostala trećina životinja od onoga što je on imao. Kako je radio, to ne znam, ali znam samo da mi je nekako... Sa njegovim odlaskom, meni i više odlazak u Zološki vrt nije isti. Odem ja jedan put godišnje da obiđem te ljude koje poznajem tamo, jer kažem, stvarno ih znam sve. Čak sam trebala da budem i direktor Zološkog vrta. Ozbiljno? Jesi ti poželela ili ti neko predlagao? Ne. Dobila sam ponudu da vodim Zološki vrt. A zašto se odbila? Pa zbog radničkog. A zbog radničkog? Zbog radničkog, da. Jer je bilo je... Osjetila bi se kao pacov koji je napustio brod. Eto, zato sam ostala, tako da vidjet ćemo. U stvari, odluka mi sad s ove perspektive mislim da mi je bila ispravna. Dobro, ali je bio možda i strah malo da naslediš nekoliko... Ne, nije mi bio strah uopšte. Čak i ono prvi poziv kad su mi javili, jel hoćeš, odmah sam pristala hoću. I onda u razgovoru sa mužem kaže, znaš šta, sve super i plata pet puta veća i sve ti je sređeno, nije ti cirkus kao što ti je u radničkom i sve onako, da kažem, pod konac, samo da nastaviš nešto što je okej, a ovde sam imala previranja, probleme sa komunalnim kućama, gašenje struje, problemi sa vodom, štrajk glađu, znači sve to nekako sad smeriš. Ko je štrajkovao glađu, sportisti ili zaposleni? I sportisti i zaposleni. Kako si rešila to? Jesi znanjem borilačkih veština ili ubeđivanja? Ne. Sedam dana sam
spavala u kancelariji, štrajkovala glađe, mislim da mi uopšte ne znam kako, odakle mi ta ideja sa svoje perspektive. Znam samo ono kako su mi obilazili, svaki dan mi je bila puna kancelarija. Baki, čovjek koji radi u radničkom, je ludeo kao kako ih nije sramota, znaju da ne jedeš, kao dolaze tu puše, znači u kancelariji, on je šizao. A zašto se štrajkovao? Zato što su nam ugasili struju. Znači, na Aranđelo, na 2014. godine, to je taj problem koji smo imali. Da, nisu mogli da idu. Mi imaju treninge. I onda mi je samo kliknulo, ok, nemamo drugi izbor, ajmo štrajk glađu. Što za zoološke vrtove, kažu, sad ako bude izmešten, kaže, to će biti poslednji rođeni Beograđani koji će napustiti krug dvojke, ako odu životinje. Je li to istina ili ne? Moguće da jeste. Ne mislim za iseljenje, nego za Beograđane. Pa vidi, oni imaju... Ne znam, vidi, uopšte mi nije, stvarno mi nije jasno i zašto... Znači, nemam stav o tome, ni da se iznesti, ni da se ne iznesti. Zaista nemam. Znači, i opet kažem, znam da se Vuk borio sa tadašnjim gradskim vlastima, da ostanu tu, mislim, sećam se svi. I on je štrajkovao glađu čak. Ne mogu se setim da... Ne mogu setiti zbog čega, znam da smo odbijazili. Pa verovatno zbog toga, zbog čega bi... Nešto imao problema. Ajde, dolazim ovako polako, krvi mi se. Da li si ikad zloupotrebila veštinu u privatnom životu? Ne. Pa bilo je situacija, verovatno, kad neko maltretira neku ženu ili tako. A dobro, pitaš me da li sam zloupotrebila? Da, upotrebila, dobro. Upotrebila jesam, a zloupotrebila nisam, da. Nikad. Jesi morala baš da upotrebiš? Napad na tebi ili si branila neko? Pa uvek je bila odbrana, ili mene ili nekog pored mene. Znači nikad nije, kao u ringu, nikad nisam napadala prva. Uvek je bilo kao kontra na to nešto. A ko je to obično? Pa vidi, obično, ja sam ista kao iste druge žene. Znači to, zamišljam me kao vanzemaljica. Znači jedina razlika mene i drugih žena je što su moje reakcije drugačije od drugih žena. Znači, žena ako dobije šamar, ona će krenuti da plaće, da kuka, da se spanja. A ja ću da uđem u fajt sa tim nekim ko mi je lupio šamar. Eto, to je jedina... I kako taj prođe? Pa, sve zavisi koliki je. Ako je 27 kila teži kao ova... Pa, onda tu možemo se šibamo. Dobro, a jesi stvarno nekad reagovala da vidiš na ulici da neko maltretira nekoga pa prilazi? Reagujem, nažalost. Mislim, nažalost. Nažalost njegovo, na sreću? Ne, reagujem. Zato što ljudi ne reaguje i ljudi u tim situacijama nekako imam utisak, samo se sklanjaju da ne budu tu, da ne budu. Mislim da sam u autobusu nekako počne neko maltretira neku ženu, svi se sklone. I ako ga neko udari, ako on padne, onda svi skoče da ga šutiraju. Da, to ti je kao hijene. To ti je moć masi. Kad ih ima dosta, onda su svi hrabri. A kad je jedan na jedan, malo hrabrih ima. Evo, obično za taj sport kojim se ti baviš, kažu tu idu ljudi da bi ga upotrebili ili zloupotrebili. Je li to baš tako ili ne? Ne. Evo ti sad i ovaj sport kojim se bavim. Naravno da ga nikad ne bi zloupotrebila. I sam sport te napravi tako da budeš bolji nego što jesi. Bolji nego što jesi. Govoriš o borilačkom sportu? Govorim trenutno o IPSL-u. Ovome čime se bavim zadnjih 5-6 godina. Dobro, a ovaj... O borilačkom sportu i isto mišljenje imam i za borilački sport. Znači, budeš bolje nego što jesi, svestan si svojih mogućnosti i može da ih primeniš, ne daj Bože, ako ti zatreba negde. Jedan od tvojih članova je bio prvak sveta iz matematičke gimnastike. Jeste. To su članovi na koje sam ponosla u borilačkim sportovima, stvarno. On je Pavle. Pavle Martinović. On je bio prvak sveta u matematici. I trenirao je kickboks godinama. Kao dete je došao u kickboks u Krstaš i trenirao je baš dugo. Nema ga zadnjih 7-8 godina. Ali eto, takvi su članovi koje imamo doktore. Doktorka Brankica Tepavčević isto trenira kickboks. Ozbiljno? Da. Pa sinovi od Marka Boširevića trenira isto jiu-jitsu. Znači masa ti, da kažem, ajde, zanimanja profit, kako da ih nazovem. Pa dobro. Dobrih, znači nalaze se u borilačkim sportovima. A zloupotrebljavaju to posle? Ne. Stalno insistira nikako da vidi. Jer ti moraš, ako je neka gužva, da kažeš da si kickbokser. Ne, to ima da pričam. Karatista mora da kažeš da je karatista. Pa to su gluposti. A ne, čekaj, da li su tvoje ruke računaju se kao oružje, je li tako? Gde?
možda kod tog nekog. Ne, ne, ako to zlopotrebiš. Ako me neko napadne, normalno da ću se braniti. Da, ali moraš... I naravno da mu neću... Na šta sam se smejala? Znači, pre nekoliko godina bio mi na treningu jedan mali, zakačio se sa tastom. I nešto, uži su neku verbalnu svađu. I u jednom trenutku je taj nagrnuo njega i on kaže, sačekajte, moram da vas upozorim, ja treniram kickboks kod Stanke. Kod Stanke, jel? Da, i meni je bilo to smešno, tako da nema upozorenja. Reci mi, kako ti ubediš nekoga da treba da početi, ali nije recimo godinama jer nije takmičarski? Ne ubeđujem, samo im kažem da dođu i da vide ono što je bitno, da se oni dobro osjećaju u tome i da treniraju zbog sebe i da njima bude dobro, jer nemamo svi, nismo svi mentalnog sklopa istog, godina istih i sve ostalo. Ja isto volim da odem recimo kod sretena na crossfit. Ne mogu se takmičiti sa onom decom koji imaju 20 godina, koji dižu po 100-150 kg i slično. Znači, sve vežbe u životu prilagodite svojim godinama, svom uzrastu i svom zdravstvenom stanju. Ali uđeš sad u ring? U ring ne. Ulazim samo sa fokuserima kad nekom držim fokusere, inače ne. Nisi u nekom borbicu, ali te teraju? Ne. Niti imam želju, veruj mi. Jesi li ikad učestvala u ovim borbama za pare neka? Jesam. Šta to znači? To znači da sam radila meč za profesionalnu titulu prvaka sveta 95. 6. godine u Kijevu. Radili smo 10 rundi po 2 minuta. Izgubila sam taj meč 2-1. Dobro. Da, to je bilo za pare. 2-1, ali je bilo... Da, to je bilo za pare. Nisam samo ono drugo, ono, znaš što kažu, postoje oni kavezi... Pa dođu gospoda, pa ste klo... Jeste, to je bilo popularno 90. godina. Imala sam neke pozive za to. U Mađarskoj su se održavale kao te neke borbe. A kako to izgleda? Pa ne znam, nikad nisam otišla. Nikad nisam otišla i sreća moja pa nisam otišla. A ovi koji su išli, šta su ti rekli, kako to izgleda? Pa otišli su neki, odavde su otišli u Ameriku. Tamo su radili te neke mečeve. I to je to obično u hotelima velikim, je li tako? Da. Dođu gospoda... Pa tako, ako gledaš, to sam i ja radila. Radila sam i u Hajatu i isto su dolazila gospoda, oni večeri jedu, mi se bijemo u sredini. To je to. Znaš kažeš, mi se bijemo i... Pa ne, stvarno, znači ring postavljen okolo sede gospoda. Dobro. Jedu fancy večeru. Dobro. Potaž i sve ostalo. A mi se bijemo u centralnom delu. I oni gledaju, klade se na nas, levo, desno. Da. A tebi za zubice? Nije. Pa to je bilo 90-ih. I to je bilo za pare. Pitao si me da li je bilo za pare. Bila si kaskader? Jesam. Šta si kaskadu koju nikad neće zaboraviti? Radila sam sve to. Lupala sam auto u stanice dobre u nekoj garaži. Skakala sam od Brankovog mosta. Skakala sam sa nekih krana kod Kusturice za neku reklamu. Čekaj. Šta si skakala sa Brankovog mosta? Isto za snimanje neko je bilo u pitanju. U Savu, jel? Da. Kako to izgleda? 96. godine. Jesi to probala pre toga? Ne. To je izgleda u cironiločko delo, skoči, gleda te ne prevrne vetar ispod mosta, maši rukama i gledaj dole. I eto tako izgleda. Tako je izgledalo. Daj ruku, maši ruku malo. Hvala ti. Mnogo mi je brzo prošlo, znaš, baš mi je brzo prošlo. Pa dobro, i meni žao. Ništa nisam rekla o Radničkom što sam htela da kažem. Pa ne može mi ovo emisije o Radničkom, ali još jednom da kažem, naš prvi vek Radnički, ovo je monografija o jednom sjajnom sportskom društvu, najstarijem sportskom društvu kod nas. Partizan izveda se diče sa 70 godine i tako, a vi sa 103 godine. Dobro, mogu ja da se zahvalim ljudima iz Senke što su održali i omogućili da sportsko društvo Radnički postoje? Mogu. Možeš. I dobro to. I da se zahvalim zaista da nije bilo Dušana Dude Ivkovića i predsjednika Republike Srbije, od ovog ne bi bilo zaista ništa. Dobro, hvala. Eto, za kraj. Onda ne bi bilo ni ove emisije. Ne bi. Poštovani gledalci, hvala vam što ste gledali emisiju Biser i naredni put neko isto ovako interesantno. Ne znam baš tako jak kao ti. Da, malo slabijeg. Dobro. Doviđenja, prijatno.